I ćao svima drugari, Straban ovdje, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Fortunom Dizeldorf ili ti Project Boli. Nastavljamo gdje smo stali, počela je treća sezona, ljudi, u prošloj epizodi, kao što ste vidjeli, čeka nas prvo kolo protiv Kelna. Pre nego što krenemo, još jednom da vam se zahvalim za neverovatnu podršku i naravno 3000 subscribera. Ne znam šta će biti ovaj... Da li će biti neki specijal ovih dana, ali očekujte, možda bude nešto, ništa tu specijalno neće biti, ali eto, čisto da obeležimo ovako jedan veliki korak koji smo prešli, naravno to je 3000 subscribera. Što se tiče karijere, menjao sam neke stvari, još sam stavio igrača na transfer listu, dvojicu ili trojicu, stavio sam Rosa, ako dođe ovaj igrač što smo ga zamijenili sa Obinom, ako bude prihvatio naravno, i Van Duinena, ako dođe Vardy, da imamo i to spremno, i naravno Schuerte, sve to sitna kinta, ali za Van Duinena možemo uzeti solidnu lovu i ostalo isto. Dodao sam još neki gomilu igrača, ljudi, zaboravio sam potpuno za free agents i tu sam našao neke igrače, čekam izveštaje da vidimo šta će tu da bude. Golman i ono, prvenstveno mi treba neki golman koji će to čisto da bude zamena za svaki slučaj. Retko se dešava da se golman povredi, tako da Donnarumma će nam uglavnom biti tu i ne bih da bacam neke pare. Hteo sam da vidim kakav je Arrizabalaga, ali on ako dođe, on će biti starter, tako da želim to odmah da prekinem. Lucas Perry je mladi brazilski golman, onako oko 60 rejta, čini mi se 50-60, čisto da vidimo da li je napredovao, i ova tri su su slobodna. Ali ovaj Čeh izgleda sasvim solidno, Milan Ondrašek, češki golman, kao što vidite, to cene su poprilično solidne, visoke 6,3, i nešto razmišljam da nije on region Čeha, ali ne verujem. Hteo sam čisto da vidim da li je Čeh i dalje aktivan, Čeh i dalje tu, znači nije region njegov, ali deluje jako, jako zanimljiv. Pogledajte mu samo ocene, znači on uz malo treninga može da bude dobar, i ostale, isto sam stavljao sve slobodne igrače da vidimo kakvi će da budu. I pre nego što krenemo, želim da dam ugovore Vardiju i ovom momku iz sredine terena, sve zaboravim kako se zove, Kozijelo. Kozijelu i Vardiju želim da dam, žele po 35.000, po 5.000 više nego inače što imaju, i to ću im i dati, čisto da vidim da li žele da prihvate. Uopšte ne žele veliku platu, obojica su na 75 rejtu, tako da to je očekivano prilike. Vardiju nećemo davati neki prevelik ugovor i stavit ćemo important first team player. Zašto Vardy, ljudi? Zato što on kad uđe sa klupe, to će da bude jezivo, i imam neki plan da igram sa dva napadača ovu sezonu, tako da vidjet ćemo šta će tu da bude. Evo postave, ljudi, Leitner i Okore debituju, igramo protiv Kelna prvu utakmicu, najvažnije je da dobro počnemo ovu sezonu. Vidjeli ste prošle sezone kako je bilo, bili smo bukvalno razvaljeni u prva četiri kola, želim da to sada ispravimo, samo jedan bod u ta prva četiri kola prošle sezone bi nam donela Ligu šampiona, eto da smo uzeli, ali eto, nema veze, sada idemo dosta opreznije. I evo nas, ljudi, protiv Kelna, prva utakmica u novoj sezoni, debituju Leitner i Okore, velika dva pojačanja, moramo da priznamo. Okore će nam sada popraviti odbranu, pogotovo Kolašinac što je napredovao, Jorfa isto je kao zver, to će da bude veoma zanimljivo vidjeti kako će da funkcioniše, ali što je najvažnije, mi smo prošle sezone najmanje golova ubedljivo primili u ligi, tako da uopšte nismo bili loši što se tiče odbrane, ali jako malo golova smo davali. Imamo Leitnera. Leitner, možemo da nađemo divan pas Leitnera za Jorfu, ko je gore na drugoj strani, fantastičan centar šut! Joj, prečka, ajde! Joj! Jović, ja mislim da je šutirao, kako je dobar napad bio od početka do kraja i... Evo dobrog napada, Kolašinac. Je ostao sam na ovoj strani, Kolašinac, dobar centar šut, li bombe! Prostor za li bombe, a može li da protrči li bombe? Li bombe, jaoj, što mi se ovo desilo, ne, bravo, bravo Zverino, izvukli smo korner, 30. minut, sjajne li bombe, ljudi, kako je onda protrčao, imamo na ivici nekoga, evo ga, dobar, para!
I poluvreme, ljudi, za sada je 0-0. Kao što vidite, poprilično smo bili bolji od Kelna, oni su imali neke onako kilave šuteve, ništa specijalno. Posjed je dosta na našoj strani, imali smo dve jako, jako dobre šanse. Nismo iskoristili, blizu smo tog gola, ali treba nam podhitno u ovih narednih 10-15 minuta, jer kako vreme bude odmicalo, zna se, bit će teže. Libombe fantastično se snalazi ovde, Libombe proći ćemo, sada nemamo sa kim da izvedemo, možda u stvari Leitner ima solidan slobodnjak, sad ćemo to da vidimo, žuta karta za igrača Kelna i to Jojić, samo da vidimo Libombe onako tu i tamo, Leitner i on ništa specijalno. I napravit ćemo tri izmene, ljudi, jeste slobodnjak u toku, Gugani ga ću da ubacim umjesto Jorfe, Okore ide na desnu poziciju, malo čudno, ali prilika Saka mora da se iskoristi, Kivomija ulazi na desnu stranu, Boli ide levo i Joha će ući koji je bio na pozajmicama, ući umjesto Jovića da vidimo da li može da nam pomogne. Evo, možda prilike za Gugani ga, ljudi, da vidimo. Gugani, Gugani, stativa, uđi! Kakva šansa je imao je Kivomija, odlično. Kakav udarac, stativa, spašava Kelm, ljudi. Evo možda prilike, Matis boli za Johu. Ide Joha, ide Joha, čekamo Kivomiju, utrčava Kivomija. Za Johu, Joha! Boli, ajde pa priključi se, boli! Ne, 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 ne! 0-0 ljudi, šteta ljudi, dva puta smo pogađali stativu i nismo iskoristili to, imali smo gomilu nekih dobrih šansi, svidjelo mi se, mislim, igra i sve to, ali ta završnica je falila. Joha uopšte nije loš, dobro se snalazi u napadu, ali eto i njemu je ta završnica falila. Jorfa je bio odličan, ali Kessler, njihov golman, dobija 7,8 koliko ja vidim, sve u svemu, ostali smo neporaženi što je najvažnije, ali mogli smo, morali smo test da pobedimo. I ljudi, Kozijelo prihvata ugovor, ali dalje se razmišljam šta da radim sa njim. Ovo nam u suštini i ne treba, ali Obina, ne znam, 4 miliona, možemo uvek da ga prodamo za mnogo više. Ljudi, što je najvažnije, a ima 21 godinu i dalje razmišljam, ali mislim da mi ne treba. Mislim da mi Kozijelo ne treba, iako je zaista veliki potencijal, mnogo će nam oštetiti budžet i bolje da damo te pare u neki konkretni što nam treba igrač na konkretnoj poziciji, tako da ću ja da odustanem od Kozijela i da se nadam da će za Obinu neko ponuditi. Vardi se nečka, ljudi, želi 40.000, to ćemo mu i dati, mislim da mu nisam toliko dao malo pre da sam propustio, ali nema veze, 3 godine important first team player, nadam se da će prihvatiti Jamie. Ponudit ću 2 miliona za Douglasa, ljudi, pošto sam Schuertea stavio na transfer listu, vidjet ćemo da li će ga neko tražiti uopšte. I ljudi, stižemo do Harca, škotske ekipe, kvalifikacije za Ligu Evrope, znači moramo njih da prođemo da bi ušli u grupnu fazu. Prvu utakmicu igramo kod kuće, tako da nema zezanja, ne smemo da primimo gol nikako. Evo nas, ljudi, protiv Harca, škotska ekipa, kao što smo već rekli, nikad se ne zna sa njima, tako da loše smo, to jest nismo loše, dobro smo odigrali prvu utakmicu, ali nismo dali taj gol i bojim se da i u ovoj utakmici to može da se prenese. Nisam menjao ništa formaciju i tako dalje, ekipa je ostala potpuno ista i idemo polako. Problem je što je Stuttgart posle 3 dana, posle ove utakmice, a posle Stuttgarta je opet revanš ove utakmice, tako da morat ćemo protiv Stuttgarta, to je sve zavisi šta uradimo u ovoj utakmici, da, morat ćemo da odmaramo ekipu, vidjet ćemo kako će to da izgleda. Leitner, evo prostora, Leitner, vrati se Kivomija, dobar pas, ide Kivomija, imamo Leitnera, botpa, joj, skoči, evo ga, gore, dobar, joj, poček da trokiram, ne znam šta da, i on vidio. Kakvu šansu smo imali, ljudi. Ali ovo je strašno, imamo Kivomiju. Kakav pas, ajde Kivomija. Ja, ovaj Leitner je za paseve stvoren, ovakve, ljudi. Prvo poluvreme 0-0. Kao što vidite, za sad je ovo jako zabrinjavajuće i moramo nešto da menjamo.
Ipak ću ostaviti još malo ovako, ali Bombe je već umoran i idemo blagi attacking, nemamo šta da izgubimo. Hearts je došao vrlo ambiciozno i pokušavaju da kontrolišu igru i kao da napadaju, tako mi deluju, ne brane se i došli su definitivno po gol. Povratna, evo dobrog napada, evo dobrog napada, na Bolija. I napravit ćemo tri izmene, ljudi, promenit ćemo na 4-4-2, Abner ulazi umjesto umornog Kolašinca, i Ohaj i Jović će ući u napad, izlazi Koh i izašao je li Bombe. Imamo Bolija, pokušat ćemo nešto sada, Matis Boli, Boli, dosta prostora ima Boli. Ja je videh u golu. A joj koliko prostora smo imali sa Bolijem, plasirao sam i pogledajte ovo. Idemo na ultra attacking, nevjerovatno, ne možemo da ih probijemo, nemoj da izađeš. Idemo. Boli. Kome? Kome? Okore, što ti? Okore, ko je utrčao? Jović! Ajo, ajo. Loš, loš udarac. 0-0, još jedan put. Kao što vidite, Hart nije ni pokušao u drugom poluvremenu ništa. Došli su po... nerešeno, to su i uzeli, njihov golman Hamilton, igrač utakmice, nevjerovatno problem postoji, ljudi, treba nam neki odličan napadač da probija ovakve stvari, a mislim da će Vardy da bude idealan što se toga tiče. I ljudi, Vardy odbija ponovo, neće tako lako da se prebaci, daćemo mu 45.000 dve godine i important first team player, možda ćemo morati krucijalan, ali vidjet ćemo još uvek. Barca je prihvatila za Douglasa, da vidimo 40.000 plate i on želi, zaista ne, pa ne možemo drugačije, nema dobrih igrača da primaju malu platu. Future first team player, mi ćemo mu staviti squad rotation player, možda će tražiti više. I super timing ljudi, za Schuertea je došla ponuda iz Freiburga, samo 675.000. Ja bi se usudio ovdje da tražim milion, ali plašim se da ne odustanu, samo da vidimo. On je 850.000, tražit ćemo 950 nekako milion, to pregrubo, pa da vidimo ovako za 675.000, to je premalo. I stižemo do Stuttgarta, nemamo vremena više, ljudi, nećemo odigrati ovu utakmicu sada. Kao što vidite, imamo Stuttgart, pa Hearts, Revanš i Hanover kod kuće, što ćemo možda simulirati, vidjet ćemo... da završimo taj samo prelazni rok na vreme, tako da ostavite like i naravno neke predloge. Vardy će nam vjerovatno doći kao i Douglas i ostaće nam nekih 3,5, ostaće nam oko 8,5 do 9 miliona, ali ako ode Schuerte i ako rasprodamo još neke igrače i da odu neko na neke pozajmice, vidjet ćemo, možda dovedemo neko onako baš bum pojačanje, ali vidjet ćemo ljudi. Ostavite like, share, subscribe. Hvala još jednom na 3000 subscribera, voli vas strabano i pozdrav!